Sad kako izgledao taj njihov put, da bismo sad znali da postoji zaista ono u fizičkom smislu mesto i kada hoćemo da, jer se osjećamo mladim, ali ako hoćemo da saznamo kako to pulsira život omladine, ne samo Vračara, ali je fokus sada na Vračaru, to ćemo sada moći da učinimo na jednom mestu. Bogdan Ristić, Kancelarija za vlade opštine Vračar, dobro jutro, hvala ti što si tu. Dobro jutro, hvala vama na pozivu. Evo, iz uzbudljive večeri, što je za vas sigurno bilo juče, odnosno predvečer, ja s obzirom da u pet nekako svi oni koji su zaslužni za ovu priču su se okupili na toj, uslovno rečeno, novoj adresi za kancelarije, jeste ona nova, za Vračarce, Vračar je važno mesto, je sad različita su bila delovanja od jedne vrste usavršavanja, kasnije škole plesa, kasnije mesta gde su bile dobre svirke, i tako dalje. Evo sada stižemo do jednog, onako i u kvadratima, ozbiljnog prostora i osmišljeno ozbiljnog prostora gde će se okupljati mladi. Jel sam dobro to shvatila? Apsolutno, apsolutno odlično, tako je. Treba naglasiti da je izuzetno dobro što smo baš u tom prostoru, upravo zbog istorije koje je on imao. Sada je to zbirno mesto svih mladih Vračara, omladinski klub i nove kancelarije. Dakle, jedan novi multifunkcionalni prostor sa konferencijskom salom, sa značajnim prostorom gde mladi mogu da provode svoje, kvalitetno svoje vreme i naravno da pravimo dosta novih planova koje ćemo kreirati, mnogo novih projekata, prosto jedno mesto za sve mlade ljude i mislim da će to zaista tek dati odlične rezultate. Mi smo sinoć, to jest juče završili prvu etapu pripreme koja možda nije bila toliko vidljiva, to je jedan mladi tim ljudi radio izuzetno naporno, 6 meseci otprilike, ali juče sve to startovalo i nadamo se velikim rezultatima u budućnosti. E pa zanima me tih 6 meseci, zapravo kristališe se potpuno prirodno ideja, jer jeste mladi. Tako je. A onda ovo što smo malo čas privatno časkali pa ćemo to podeliti sa gledalcima, a to je nekako često može da ode misao u određenom pravcu i sad ipak je važno da postoji mesto i da sutra kad neki mlad čovjek razmišlja, mogu bi da razmišljam kako da se zaposlim, kako da iskoristim svoje slobodno vreme, a da ono bude kvalitetno. Hoću da debatujem na određene teme, sada postoji i to mesto, odnosno adresa gde odlazi. Ali šta je vas pokrenulo, negde tebe i tvoje kolege? Hoću da kažem da ti jesi i naš kolega budući, student Fakulteta političkih nauka, odnosno već završavaš, ja tako završio. I tako da ipak taj nekako novinarski duh i nekako nosi sa sobom i tu angažovanost i možda taj pogled ipak u budućnost, prepoznavanje određene problematike, a kasnije sa stručnim timom i rešavanje. Kako ste krenuli u čitavu ovu priču pre 6 meseci? Pre svega treba pogledati i sagledati malo širi okvir. Opština Vračar je centralna beogradska opština, ali jedan od problema jeste starosna struktura stanovništva. Imamo jako malo mladih ljudi, svega 11,2% mladih. Prosečna starost je takođe ne toliko dobra za mlade i onda otprilike to je bio poziv, to je bio alarm koji su uključio i koji je nama bio znak da zaista treba nešto ozbiljnije odraditi. Postojala je ranije Kancelarija za mlade, naravno, koja je kvalitetno radila projekte, ali sada ovo dobija smisla zato što u Radoslava Grujića 3 u Požidarcu imamo jedan prostor koji će biti oplemenjen i koji će biti zaista, naš cilj je da svakog dana imamo različite aktivnosti i da tu budu i organizacije, omladinske organizacije Vračara i grupe mladih ljudi koji zaista žele da nešto urade, da li je to uređenje javnog prostora i površine, da li je to konferencija, da li je to neformalno obrazovanje, dakle niz stvari, sve ono što spada u domen omladinske politike, od sada će zaista moći da se generiše na tom prostoru. E, hajde da kažem ovo zvanično, zapravo mladi su od 15. do 30. godine, da. To je ciljna kategorija. To je ciljna kategorija. Šta vam se negde kristališe, ovo ti si sad najavio neki od programa, hajde da kažemo, ali možda kao neki najveći problem koje zapravo treba rešavati. Veliko zadovoljstvo nam je da možemo da najavimo da već u narednom periodu, dakle do kraja godine imamo 2 odobrena projekta od strane Ministarstva omladine i sporta i Kancelarije za mlade grada Beograda, koje otprilike i jesu uzmerene na neke probleme, a to je problem odlaska mladih, to je projekat koji ćemo raditi manjak participacije na putu migracije, dakle gde ćemo sve mlade Vračara upoznati i kroz srednje škole, kroz rad sa njima, kroz centralnu konferenciju na kraju kod nas, sa mogućnostima volonterskog rada, sa mogućnostima za pronalaženje posla, naravno ukoliko rade na sebi, ukoliko možemo da im obezbedimo praksu, dakle saradnja sa kompanijama, sa svim mogućim sektorima, dakle to je nešto što možemo da im ponudimo. I drugi jeste upravo projekat koji se bavi zapošljavanjem mladih. Dakle, to je takođe projekat koji ćemo realizovati u roku od 6, njegovo trajanje će biti 6 meseci. Mislimo da su to 2 dobre stvari.
koje i jesu neka dva problema na samom početku sa kojima se treba suočiti. Zaposliti se, da, tako da, to je često, a biti zadovoljan time, to je takođe ideja da ne bismo došli u tu situaciju da nekako nam se čini da na nekom drugom mestu sunce lepše i bolje sija. Tako je, tako je, ali ne treba zanemariti i mi smo mladi ljudi, naravno, zabava, sport, to je nešto što nas okuplja, tako da Trofej Vračara je tradicionalni turnir koji se organizuje na našoj opštini. On je humanitarnog karaktera, tako da ćemo pokušati da dimenziju sporta, humanosti i svih tih vrednosti otprilike ponovo spojimo i to će biti jedan veliki događaj. Imamo u planu takođe da uređujemo javne površine i igrališta. To mi je zanimljivo, to sam te čula naravno kada si rekao, to je nekako dobar primer. Ja sam, na primjer, isto klinka i dete Vračara, kada kažem klinka, mislim na taj period osnovne škole. Nama je bilo užasno uzbudljivo, ali tu je bio i taj takmičarski duh, a opet zajedništva, jedan duh, kada smo odlazili, ti se toga ne sećaš, ali kada smo odlazili od vrata do vrata i zapravo prikupljali papir, to je bila jedna od akcija, a ovo je i nekako to dobar primer, mislim, a dobro i za nas same, da sredimo te zelene površine Vračara, a dobar primer i starima. Naravno, itekako. Smatramo da je to jako važno okruženje u kome živimo. Vračar je mala opština, ali jeste opština sa dobrim položajem i smatramo da svaki kutak naše opštine zaista treba da bude oplemenjen i da bude jedan dobar prostor za mlade. Želimo da napravimo, stvorimo i uredimo prostore koji su možda malo zapušteni, na kojima će mladi provoditi kvalitetno slobodno vreme. Bogdane, od mladih se nekako očekuje da krene inicijativa, tako da pretpostavljam sad ste nekako izgurali svoju priču do kraja u prethodnih 6 meseci, evo sada smo te došli do tog cilja, pretpostavljam da tom energijom i ono što se vezuje za mlade ljude jeste energija i nezaustavljivost, pa u tom smislu da na određene probleme prosto vi možete da ih iskristališete, a onda odete do grada pa i do Republike i nekako skrenete pažnju na određenu problematiku i ubrzate taj neki proces rešavanja. Zato što imamo često onu priču da prosto kada su izbori ili tako, često hoće ljudi da se pozovu to na mlade, a da zapravo u tom nekom međuvremenu se ne bave tom populacijom. Da, to može da bude ponekad problem, ali zaista imamo veliku podršku opštine Vračar koja je zaista uložila značajna sredstva da bi sve ovo bilo moguće, tako da mi smo dobili jedan prostor koji zaista treba da iskoristimo. Pomenuli ste da se uz mlade uvek veže energija i inicijativa, tako je. Trenutno je u kancelariji jedan dobar broj mladih volontera, punih energije, punih entuzijazma i najbolje znate kada omladinske politike sprovode na terenu mladi, mladi za mlade, to je otprilike, to je ciljna kategorija koja najbolje prepoznaje, mi najbolje znamo šta je nama neophodno, šta je potrebno, koji su realni problemi sa kojima se suočavamo, tako da to je zaista jedan dobar put. Kada kažemo mladi, evo, od 15. godine, ne možemo da se ne dotaknemo tom problema, on je prosto, evo, podigo se zaista na ozbiljan nivo, s obzirom da je osnovana Republička komisija i tu su uključeni najrazličitije moguće institucije, kada govorimo i o policiji i pravnim institucijama, lekari, takođe ono što ideja da upravo u beogradskim školama se krene sa jednom akcijom razgovora sa decom na temu zloupotrebe psihoaktivnih substanci. To je takođe problem mladih, složit će se, Bogdane. Tako je, to je izuzetno aktualan problem. Sada je dobio medijsku pažnju, što je dobro, i vidimo da institucije zaista žele da daju jedan kvalitetan odgovor. Naravno, mi ćemo biti sastavni deo cijele te kampanje i da na našoj opštini kroz niz različitih i manifestacija i edukacije otprilike ukažemo na važnost, to jest na složenost ovog problema i da ponudimo možda neka rešenja. Pre svega tu je neophodna edukacija i treba raditi sa mladima u toj najranijoj nekoj dobi uzrasti, već u osnovnoj školi. Najavio si te sportske aktivnosti, one takođe vrlo mogu da se vežu za zdrave stilove i načine života. Važan segment delovanja sigurno za Beograđana, a za Vračarce to sigurno znam, s obzirom da živim na ovoj opštini, jeste taj, hajde da kažemo, kulturni segment života i bilo bi nam važno da negde prepoznamo potencijal i talenat u tom kulturnom smislu mladih Vračaraca, tako da će oni to takođe imati priliku da pokažu, iskažu, postavljamo u ovom prostoru. Naravno, itekako, kažem, to je jedan lep prostor gde će oni moći da prosto puste sebi na kreativnosti i sve što lepo bude proizašlo odatle, bit će na dobrobit svih Vračaraca. Puno ti hvala što si ovoga jutra bio tu sa nama, što smo ti imali nekako ekskluzivno odmah od juče za ovo jutro. To već govori o jednoj profesionalnosti i želji da ovu informaciju podelimo sa što širom javnošću. A opet, leto je vrijeme kada mi nekako svi malo usporimo, stičem utisak da, ok, otići ćete na neka mora, sve to, ali da sada ćete vredno delovati i već i delati. I već od septembra krećemo punom parom.
Tako je. Da, u prepoznavanje je sve ono što je kvalitet, tiče se mladog sveta i jedne promene slike kada govorimo o toj mladosti, da ne bude uvek u naše vreme bilo bolje, već zaista da budemo zadovoljni, mada mi to već jesmo, ali još zadovoljni sa mladim svetom, ovoga puta sa Vračarcima. Bogdan Ristić, Kancelarija za mlade opštine Vračar je bio moj gost. Mislim da pravimo vrlo kratku pauzu.